Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravimo jednu pravu čorbu izuzetno lijepog ukusa. Veoma je brza priprema, a vidjet ćete ukus je fantastičan. Prvo ću uzeti jedan crni luk i isjeći ću ga ovako na što sitnije kockice. Ima jedna tajna u ovoj čorbi koju ću vam otkriti. Sada ovako lagano dinstajte prvo crni luk. Dok se luk dinsta, uzet ću jedan veliki krompir, ovdje boga mi ima i nekih 350 grama sigurno. Sada u dinstani luk dodajem i ovaj krompir seckan na kockice, dinstajte. A za to vrijeme dok se luk dinsta sa krompirom, iseckat ću i jednu šargarepu, a potom ću i nju dodati zajedno sa lukom i krompirom. Posolit ću po ukusu, dodajem jednu kockicu za supu i 750 ml vode. Poklopit ću šerpu i ostaviti nekih 10-15 minuta da krompir omekša. Za to vrijeme dok krompir ne omekša, pripremite 3 kisela krastavca. Iseckajte ove kisele krastavce na što sitnije kockice, vidjet ćete u čemu je tajna kod ove čorbe i ovako stavite u jednu posudicu, a zatim proverite da li je krompir kuvan. Nekih 10 minuta je bilo meni krompiru potrebno da već bude mekan. Sada dodajem i ove kockice krastavca i seckam sveži peršun. Ovdje bi bilo bolje zapravo da imate svežu mirođiju, ali bit će dobar i peršun. Dodajte i peršun u ovu fantastičnu čorbu, a zatim dodajte i 2 kašike kisele pavlake. Možete dodati i kiselo mlijeko ukoliko nemate pavlaku. Poklopite čorbu, a sada pripremite i 3 kašike ovog soka kiseline od krastavca, pa i to dodajte u čorbu i sve lagano promešajte. Zatim ovdje imam jedan bujon od supe 100 ml, dodala sam pola kašike brašna i sada to polako kuvajte još nekih 2-3 minuta i naša čorba je spremna. Nikad brža, a nikad ukusnije. Ako ste ljubitelji onih kiselih čorba, ovo je zaista jedna vrhunska čorba koja će vas okrepiti, koja pruža božanstveni ukus i zaista mislim da ćete uživati ukoliko je budete isprobali. Nadam se da vam se ovaj moj recept dopao. Ako jeste, voljela bih da mi napišete u komentaru. Hvala vam puno na gledanju i ljubim vas sve puno.